Kodosić 11.12. i Cisko od Zebe, Fizera i Gabija i Zeću Nikole Šerića. Policija Vojniće kaže idemo svi, napadamo, prosimo, ali ćemo možda i doslavimo. Tako kaže poruka je koalicije Vojniće. Radošić, vidimo se 11.12. kod Kumova. Ja sam se gledio, ti nisam. Čovjek bira, ja govorim, može. Još je bira. Ko? Ljepši rog. Gođi se klad da neđe minutu borba. Evo na crno. Evo Bajra. Hoćemo na crno. Ko će na minutažu? Evo će na crno. Ko će na minutažu? Osvog para idemo sa Bikom Zekonjom od Vitića i Biku vlasništvu Joze Juke. Koga je baći kupio? Kostveni. Odakle je baći kupio? Ajde, ajde! Nema ja kujem za sato. Da bova nisam paju. Ima li još nemoj piši kujem? Da će se zaupati Zeusa. Evo će Bajra. Koji koje da? Oba su mega, oba će ono na prvu rovu. Može sada. Još je ovaj crni. To je nije ova borba. A i kako da se ne zna. Evo da je njega crni prvi. Ostao ti pola, ej. Postoji. Oba dobra. Pola, ej, pola. Govorim se nalazi biti gledači, biti imenom Zeus, gospodinice Samarđića i biti imenom Crni od gospodina Tomislava Jelića. Evo na crvenu. Evo na crvenu. Ali 20% nije 10, nego 20%. Evo ti ga, nema 20, ali drži ga. Evo na crvenu bijesu. On ne zna ni ti je doktor, ni pošta. Ili stoji? Zdvokom. Ne rješeno. To je moj. Šta valjaj? Ako ne prođe zvukom, jemena se. Nije žudni trenir. Ajde, ajde!
popa. Trni se gavran na džep popo. Trni se gavran na džep na novčanih popo. Gleda, gleda. Pukni ovog crvenog po gušti sa mnom. Ne, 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 Hvala vam, Igo kapitan.